Nekada su ulice za dan žena vrvele od muškaraca i dece koji su išli s buketima i skromnim poklonima za supruge, majke, bake ili sestre. Bio je to dan kada su se učiteljice, nastavnice i vaspitačice kući vraćale s rukama punim darova, a neretko su i firme za svoje koleginice organizovale lepe poklone i zakuske na kojima su se čak i pripadnici muškog pola dobro zabavljali. Žene su za taj dan posebno sređivale frizuru, oblačile lepšu garderobu jer je dan bio poseban i svi su bili radosni, a danas je nažalost sve drugačije. 8. mart za većinu žena odavno je postao samo jedan u nizu običnih dana, pa mnogi od njih tada pomenu da se osjećaju čudno kad im se posvećuje posebna pažnja. I donekli su u pravu. Danas će većina samo odmahnuti rukom kad im neko čestita praznik, ali uprkos tome sigurni smo da im je zapravo drago kad ih se neko seti i obraduje ih cvetom, nekom sitnicom, osmehom ili pažnjom. Šta za vas znači ovaj dan? Nekad mi je mnogo više značio nego danas, ali eto, takva su vremena. U kom smislu? Pa nekad je bilo mnogo lepo, dobro, bila sam i mlada i ono slavlje ne može da se uporedi sa ovim sada. Što danas želite da dobijete? Pa cvet samo, ništa više. To mi je uvek bilo najdraži poklon za 8. marta. Ništa posebno. Sve je najlepši dan ženama na svetu. Cveće kupujemo i tako. Šta bi se želeli da dobijete? Pa, jedan buket cveća i to. Meni baš ništa. Sve najbolje. Ja ipak mislim da ako vam neko ne pokloni pažnju, onih 365 dana u godini, taj jedan je manje više važan, iskreno. Šta biste vi volili da dobijete? Pa, uvek svaka žena, znači ljubav, nežnost, pažnja, razumevanje je ono što svakome nedostaje u današnje vreme. Pa to znači da privlačim nečiju pažnju, da neko i misli na mene, iako je dan žena. Šta bih žela da dobiješ? Pa nije bitno, samo da dobijem nešto, nije bitno šta. Šta ja znam, pa i kao i svaki drugi dan, bar za mene lično. Vidim da ima naroda puno i da... Šta očekujete da dobijete? Pa neke sitnice. Najdraže mi je kad mi unučići donesu čestitke, koji same naprave svojom rukom. To mi je najdraže. Ništa ne znači opterećenje, ništa više. Šta bi želi da dobijete? Poštovanje. Pa malo raspoloženje žensko se. Naraštaje svete tako. Šta biste želi da dobijete? Pa ništa, jedan cvet, uglavnom ništa drugo. Pričamo o položaju žena. Pa u svakom slučaju se poboljšava, ali nije to dovoljno. Kao, ipak postoji velika razlika i kad se zapošljavaju i kad primaju plate. I ako rade posao kao koji rade muškarci, uvek budu manje plaćene. Pa mislim da su žene u svakom pogledu mnogo jači pol od muškaraca, samo oni to ne smiju nama da priznaju, ali to se pokazuje i kroz posao i kroz život i kroz sve uloge koje mi inače imamo u životu. Tako da ipak žena i u kući i van kuće i na poslu je onako stup svega. Bez obzira na to kakvo mišljenje o ovom prazniku imate, ne zaboravite da danas ipak nekome ulepšate dan. Redakcija televizije Smederevo svim damama čestita 8. mart i želi da se prema njima, ne samo danas, nego svih 365 dana u godini, svi odnose s ljubavlju i poštovanjem.